Vakcina još uvijek ima, nažalost nikad se ne utroši u celosti. Znači, za teritoriju Severno-Bačkog okruga je stiglo nešto 5-6 hiljada vakcina, oko jedno 20% još postoji. Znači, govorim za Suboticu, Bačku Topolu i Mali Iđoš. Da li kasno se vakcinišu? Pa, s obzirom da nije reč o epidemiji, nije kasno. Čak i ako je epidemija neke zarazne bolesti, znači bilo koja vakcinacija, nije nešto što treba da se prekine. Znači, pred nama je još mjesec februar, mart, mi i aprila mjeseca beležimo i tekako influencu. Redko, mora čak da bude početkom maja i tekako aktivni virus influence. To je zavisno znači, od godišnjeg doba. Ne direktno da zato što je hladnije, virus je aktivniji, nego smo više zatvorenom.